ovde, direktor u sredinu, pečni tu. Upoznati ste, znači nisu ni jedan ni drugi igrač, nisu nepoznati našoj javnosti. Pečnik, reprezentativac Slovenije, slobodan igrač. Razgovori su trajali vrlo kratko, jer on imao i izrazio želju da dođe na preporuku trenera, što je uvek lakša varijanta, što znači da je proveren kvalitet. A naše dete, znate, Kovačevića, naše dete po znacima navoda, koga smo izgubili u jednom momentu zbog neprocenjeno, loše procene ili možda odakle znam kakve procene. Drago nam je da su jedan i drugi igrač danas sa nama. Sa Acom Kovačevićem je bilo malo više problema zato što je pripadao drugom klubu i tu smo imali teške i naporne razgovore sa Zlatibor Vodom, odnosno sa ljudima njihovog rukovodstva, ali na obostrano zadovoljstvo na kraju i na posebno naše zadovoljstvo smo uspeli da ipak dovedemo Acu u naše redove. Pa veliki pozdrav. Jedino što mogu da kažem je da sam prezadovoljan što sam ovde i sam motiva i jedva čekam da počne zvanične utakmice. Dobar dan, želim sve da vas pozdravim. Kao što znate, vodili su se dugi pregovori sa Spartakom oko mog povratka na Marakanu. Predavno mi je sada veliki izazov i da ću sve od sebe da izborim mesto u timu i opravdam poverenje ljudi koji su me doveli nazad. Ja sam i sportski direktor. Samo pogledajte u predstavnike medije. Lepa slika je. Da. Daj sad direktor. Direktore, najprej jedan pa drugi. Imamo u planu, sigurno će doći još neko pojačanje. Prvu utakmicu neće igrati niko od tih pojačanja, nemoguće i fizički, a bilo bi i protiv svake logike futbalske i trenerske ili već kako hoćete da je nazvete. A imenima, baratali smo mnogo imena, mislim da dok ne dođe igrač, da pravilo je od pre dosta vremena da ćemo predstaviti igrača kad dođe ovde kao danas smo predstavili Njegovicu. Dobro, ja se slažem da možda zadnja godina u Engleskoj nije bila najbolja. Zašto je bilo tako? Teško sad da sve objasnim, ali mislim da imam kvalitet da to ispravim ovde u Zvezdi i to pokažem i zato još jednom kažem, jedva čekam da krene zvanična utakmica. Ja sam zadovoljan s obzirom da sam došao u vreme kad je bilo najteže, a to je januar mesec. Znamo svi kakva je finansijska situacija bila u januaru. Mislim da već kad pričamo o pojačanjima koje sam ja doveo da su došla bila dva igrača u tom periodu, Abiola Dauda koji je došao besplatno, za koga danas imamo ponudu i Zvezda može zaradi pristojne pare posle 3 ili 4 meseca. Doveo sam bio i tako je. I ja mislim isto da on je loš igrač, a vreme će pokazati kakav je i vidjet ćemo gdje će igrati za godinu ili dve dana, isto bez para, tako da u situaciji u kakoj se nalazi trenutno klub, da nemamo ili da nismo imali toliko para za dovođenje igrača, ja sam prezadovoljan svojim radom. Normalno, lako je raditi u velikim klubima kada ti odvoje po 3, 4, 5, da ne kažem 10 miliona za pojačanje, onda su tu mogućnosti za grešku vrlo male, da ne kažem nikakve, jer uvek može se pogreši, ali su vrlo male. Kad nema para, onda je to rizik mnogo veći. Ja sam zadovoljan. Što se tiče sadašnjeg prelaznog roka, s obzirom da znate da je pre 2 ili 3 meseca uvedena sportska komisija i da se sve radi na nivou 4 ili 5 ljudi, da se usaglašavamo, onda je rizik tu malo i podeljen.
ali u svakom slučaju svaki igrač koji sedi ovdje i koji je predstavljen i koji će biti predstavljen je usaglašavanje 4 ili 5 ljudi iz sportske komisije. Nije mi poznata ta situacija oko čega se znam samo da je oficijalni menadžer, odnosno po papirima koje vidim u klubu, da je Ranko Stojić oficijalni menadžer Luki Milivojeviću, sve drugo mi je nepoznanica i ne želim da ulazim u njihov, da li okršaj ili nazovite ga kako hoćete, oni znaju, odrasli su ljudi, jedan i drugi šta rade. Eto, koliko vidim, trener računa na njega, sve dok je igrač u klubu, na njega će se računati. Rok je 31. august, kao i za sve igrače, do kraja letnjeg prelaznog roka. Otišao sam u Spartak, tamo sam mnogo napredao, ljudi su mi pružili šansu, dokazao sam se tamo i eto, vratio sam se.